A znaš ti, ali ne znaš ti, brother, koliko je to meni smiješno. Ja, znaš, nisam se imala čem smijati, morala sam nešto napraviti da se smijem nečem. Pa reaguju šta ja znam, joj, neće nam biti isto ovo, ono... vjerujem u to što su mi rekli, Eto, Zorica je čak počela i da plače i to mi je bilo najgore kad je ona počela plakat. Kontam se, on stvarno mogu povjerovati u to i tako sve. Jer da je nešto, ja na kraju krajeva uzmem, izađem kroz zatvorena vrata da stvarno imam problem. Izašla bi odmah, ne bi rekla da 2 dana čekam da izađem, 3. I tako, a kako on sad reaguju, pa ne znam, kao njima je žao ovo, ono, šta da ti kažem, ono, baš su ono, normala u potpunosti sve šta znam.